nećete verovati otkud ja i baka prase. U svakoj čorbi treba da budem neka mirođija. Elem, da bi stvar bila malo jasnija, napravit ću vam jedan kratak uvod u to sa neke 2 epizode, a vezani su za grčke mitropolite, pa onda da razumete i mene. Jer meni stalno kao neki Damoklov mač visi nad glavom, kada recimo Palma kaže, i to je jako simpatično i super što radi čovek, ja to odobravam, kao što ženi i udaje ljude, tako mi se dopada i to što pomaže jeste da može biti populistički gest samo, ali realno pomaže i najsiromašnije neke slojeve, nešto što nismo imali do sad u Srbiji. Elem, Palma kaže, dajte, ne znam, 5.000 dinara za gospodina. Tako može meni da se desi. Dajte gospodinu jedno 3 anatemice. Čisto valja se, reda radi. Elem, sada da vam ispričam ovo. Mitropolit Mezogeje i Lavriotike, gospodin Nikolaj Hadži Nikolau. U Atini je diplomirao fiziku, na Harvardu magistrirao astrofiziku, a na Institutu za tehnologiju u Bostonu magistrirao mehanički inženjering, doktorirao biomedicinsku tehnologiju na Harvardskom medicinskom fakultetu, magistar bogoslovlja postao na Grčkom bogoslovskom fakultetu u Bostonu, stepen doktora teologije stekao na Bogoslovskom fakultetu u Solunu. U Americi je bio zaposlen u NASA-i, kao konsultant za svemirsku medicinsku tehnologiju, a istovremeno radio u više bolnica gde iznalazi nove metode u lečenju koronarnih bolesti. Potom ostavlja sve i odlazi na Svetu Goru, gde se posle dvogodišnjeg iskušeničkog staža, može nekom izgledati malo, to je ih 2 godine, ali kad se zna predistorija njegovog tog camino, kažu Italijani, tog hoda uzrastanja, onda uopšte nije to malo od 2 godine. Zamonašio se u manastiru Simonopetri. Za mitropolita Mezogeje i Lavriotike izabran je 2004. godine. Sada, on je u jednoj emisiji Duhovnici bio gost kod nas, bio je neki happening u Žiči, simposiono, monaštvu, duhovnosti, ne znam sve o čemu. To ćete moći da vidite u linku koji ću vam dati ispod, u opisu videa, i to zaista treba pogledati u celini. Nekih 50 minuta je, ali je jako izuzetno je interesantan video. Elem, on u jednom momentu tamo kaže, intervju je bio na engleskom, kaže, after a big scientific, the fuck you call it, and forgive me for the word. Sada ću vam prevesti. Posle velikog naučničkog, kako se jebi ga kaže, oprostite mi za reč. Dakle, poslušajte sada šta tačno govori. Nastojao sam da, dovodeći u vezu fiziku i medicinu, izučavajući protok krvi kroz arterije, načine na koje dolazi do začepljenja krvnih sudova, upravo ono što se naziva hemodinamikom, razvijem nove metode vaskularne hirurgije. Hemodinamika je fluidna dinamika, dinamika protoka krvi kroz sistem arterija i srce. Tako sam stekao stepen doktora nauka iz ove oblasti. Ali, lutajući po univerzumu svojih naučnih iščekivanja i snova, uhvaćen sam u gravitaciono polje pravoslavne vere. Scientific, if I can call it, and forgive me for the word, achievement. Posle velikog naučnog ostvarenja, to simpatično, to je da, dakle, jedan takav čovek
erudita, naučnik, duhovno lice iznad svega, jer dakle kod njega duhovnost nije nešto što mu je došlo putem nekog sujeverja ili tako slično, nego je to neka prosvetljena vera, ali opet nije vera koja je negde nadobudna. Zbog čega? Zbog toga što kada vi slušate šta on govori o starcima na Svetoj gori, o prozorljivosti, o čudima, o drugim stvarima, o tajnim putevima kako Bog vodi čoveka, onda vidite veličinu ispred sebe. I on nije uzeo da kaže, molim te iseci posle ovaj deo gde ja to kažem, fuck it, nemoj da se to čuje. Ne, nije to uradio. To je, zbog čega? Zbog toga što sada neću da ulazim apsolutno u diskurs pozitivnosti, psovki, ružnih reči ili tako dalje, to će biti za neku drugu priliku. Takođe ćete moći da to pročitate u mom jednom tekstu Isus vređa, kao što imam i jednu zbirku otačkih takvih koloritnih izraza koje oni koriste. Dakle, treba pažljivo čitati oce, kao što treba pažljivo slušati i ovo. Ja sam pronašao to, pošto su pustili na internet. I sada kažem svakome u buduće, i od naših vladika, i od ovih naših sveštenika, i đakona, i laika, od svih, samo nemojte da me upućujete na nešto i da očekujete da ja to nisam čuo. Prema tome, jako pažljivo čitam tekstove, a i jako pažljivo slušam. Iako sam malo nagluv, ali to mi nije neka prepreka. I, dakle, on je mrtav hladan prešao preko toga. To je neka kao normalna stvar. Nije uopšte neka tragedija da je on rekao tako nešto. Sada ćemo poslušati i jedan drugi izvod, takođe od grčkog mitropolita, i morat ću da vam pročitam samo kratak uvod o kome se radi. Dakle, mitropolit Kalavritski Amvrosije izopštio iz crkve premijera Grčke i 2 ministra, i to je postalo viralno. Penzionisani mitropolit, najveći protivnik sodomita, satanista, globalista i koronaša, progonitelja Hrista u Grčkoj i drugde, kako piše Borba za neveru, izopštio iz crkve premijera Grčke Mitsotakisa, gospođu Kerameos, i gospodina Hardalja. Amvrosije je ovaj čin obavio kada je ministarka Niki Kerameos rekla da se virus prenosi pljuvačkom preko svetog pričešća. Tom prilikom Amvrosije je opisao kao bogohulne reči, da božanska liturgija prenosi koronavirus, i pozvao je ministarku da se javno izvini zbog ove zlonamerne izjave. Dok je premijer Grčke Mitsotakis javno izjavio sledeće. U stvari to je bila neka njegova privatna prepiska ili neki telefonski razgovor, vidjet ćete iz videa koji će takođe biti linkovan. I sada ovaj koji je to prevodio kaže: otekla su mi muda od tog njihovog Hrista, ali opet dobro je to što su većina od njih, misli se na grčke arhijereje, kokoši, i što samo sede u svojim kavezima, pilići, kokoši, to govori se o njihovom strahu i da su tako neaktivni. A ovaj je sada veliki šmeker, ovaj mitropolit Amvrosije. Meni je bilo simpatično i smešno kada mitropolit pred Bogorodicom čita Mitsotakisove reči, i gde on veli da su mu muda pričepili tim njihovim Hristom. To bi bio otprilike neki bukvalni prevod. I onda sam zamolio našeg oca Amvrosija, koji je u Grčkoj, da mi pojasni celu situaciju, i on mi je potvrdio da su muda u pitanju i da rečenica znači, sada je smisao u pitanju, da su mi se popeli na glavu sa tim njihovim Hristom.
idiomatski je izraz bio posredi i teško ga je prevesti na srpski jer mi nemamo neki ekvivalent, ali su u pitanju muda. Περί απαγορεύσεως της τελέσεως των Ιερών Ακολουθιών κατά τη Μεγάλη Εβδομάδα και την Κυριακή του Αγίου Πάστη του έτους 2020, της αποστερήσεως των βουλωμένων in αγένωση κοινωνή του σώματος και δέματος του Σωτήρου ημών Χριστού, της απαγορεύσεως της προσελεύσεως των πιστών κατά την ημέρα της εορτής της Ζωοδόχου Πηγής, την αποκαλυφθήσαν μυστικήν δια του Facebook επικοινωνία των κυρίων Μητσοτάκη Χαρδαλιά, όπου ο δεύτερος βεβαιώνει τον Πρωθυπουργό δια την ήδη γραμμένη παραγγελία 10 εκατομμυρίων τσίπς, τα τσιπάκια κατά την ορολογία του Πρωθυπουργού, προκειμένου να εφαρμοστεί εν Ελλάδη το σφράγισμα του Αντιχρίστου. Έπειτα προσέτει δε των βλάσφημων και συνεπώς παντελώς απαράδεκτων τρόπων εκφράσεως του κ. Μητσοτάκη υπόντως επιλέξει. Έχω κουραστεί, μου έχουν πρίξει με τον Χριστό τους. Προσέτει και τέλος των παντελώς απαράδεκτων χαρακτηρισμών των αφαιρόμενων προφανώς εις τους αρχιερείς του Θεού του Υψίστου που είπε πάλι καλά που οι περισσότεροι είναι κότες και κάθονται στα κλουβιά τους. Ο πρώην Καλαβρίτων και η κυρία Ανδρώσος. Παρθένω, σας προσφέρω. Prema tome, meni je sve to bilo jako simpatično, kažem, pošto on mrtav vladan pred Bogorodicom kaže, slušaj, Majko Božja, to, ovaj je rekao tamo da su mu se muda naduvala, pričepila i tako dalje i tako dalje. I onda još sa onim papirom, vidjet ćete u celom videu, uzima i maže ono staklo ispred ikone Bogorodičine, da bi to bio i neki fizički kontakt, da bi se osveštao taj njegov govor koji je on tu izveo i ta anatema, koja je potpuno nevalidna. To je i sinod Grčke crkve izjavio, ali on je izveo neki performans, slično kao kada su, ne znam, Atanasija, Amfilohije, koji je još učestvovao u tome, izveli taj performans sahrane srpske vlade, Vučića i ne znam koga sve ne, dakle oni koji su tada sačinjavali vladu. I ima jedna simpatična epizoda, posle toga Amfilohije je bio u Patrijaršiji, a bio je pozvan i Dačić, znate, onaj što peva stalno. I dolazi Dačić, mitropolit sedi i ono kao podiže ruku da ga pozdravi, kaže, Vladiko, vidi ti, ja vas krsoh. To mi je bilo sjajno. Mi smo Srbi malo čudan narod. Bože nas sačuva i ko nas je stvorio, da li neki niži bogovi ili ovaj glavni bog, to je pitanje. Sada da pređemo malo na mene i baku praseta. Mi smo sa Ilićima, moja porodica i mi, prijatelji još od pre nego što smo se svi negde i uzeli, oženili, tako da se znamo iz tih nekih mladalačkih dana i jako lepo smo se družili. I naši prvorodci, prvi sinovi, kod njega Pavle, kod mene Milutin, bili su vršnjaci. I neko veče smo bili kod njih u gostima, a bilo je ono, mislim da reći u gostima, bilo je ono i pomagajte ljudi, mi nemamo u ovom delu grada sada struju, jer su bile te neke sankcije, restrikcije, ne znam šta je sve, ne, pa je bio sećam se da je postojala i neka torta koja se zvala embargo, jer to od ništa napraviš nešto. Mi nismo bili predaleko,
nismo bili predaleko, pa onda pođemo tamo kod njih, pošto kod njih je bilo struje ili obrnuto. I to jedno veče, mali Pavle i Milutin, i Pavle mi se tu vrtio oko stočića. Neša ima i te male stolove, ne sedimo za nekim velikim stolom, gostinskim i to, ne. Nego je atmosfera jako opuštena, domaćinska, prava, stara, srpska. I sada mali trčkara tu i uznemirava nas matore. I u jednom momentu ja uvatim Pavla, kažem, dođi sada da vidiš. Pošto je hteo stalno da mi nešto prevrne onu čašicu sa rakijom, a Neša ima sjajne rakije. Ko bude kod njega uvek može da traži rakiju, to je prva liga. Nema da zataji. I ja mu malo sipam rakijice u usta, pošto vidim dete se interesuje, tako. Poče dete da se guši. Skočiše svi na mene, prvo moja žena, pa onda Neša i Anastasija. I lupkajte dete po leđima, zacrvene se, ne znam šta se sve podešava, ali dete je preteklo živo i zdravo, ali više nije pokušalo da mi se primakne kada pijem rakiju. I moguće zbog toga da je on danas potpuno trezveno dete, ne koristi nikakve opijate, ništa, ni ne puši, dečko je sjajan, naučnik je i baš jako lepo radi taj svoj posao. Ja sam ga čak u jednom momentu poželeo i za zeta, eto. Koliko lepo ima mišljenja o dečku. Mada on meni reče pre 1-2 godine, kaže, pošto sam ga pitao, sećaš li se te epizode, oni možda 3 godine, tako nešto, ne znam, 4 u vrh glave. I on kaže, kako se sećam, to mi je bila trauma iz detinjstva najjača. Ali eto, Pavle odraste u pravog mladića. I druga sad epizoda, sad se malo približavamo baka prasu, a on je inače Bogdan je mlađi od Pavla i on je bio kao uvek neko problematično dete u kući. I bio sam, ne znam zašto, trebalo je da prespavam kod njih tamo. I ja kažem, ajde, dobro, hvala vam na gostoprimstvu. Ne mogu da se setim sada koji je bio motiv. Da li sam dolazio iz inostranstva ili sam negde iz Srbije dolazio, zaista ne mogu da se setim. I gde ćemo, jedino ima kod Bogdana soba, jer tamo imaju 2 kreveta i Bogdan ima svoj, ja imam svoj, tako da smo mi zajedno spavali. A umeđu vremenu smo i pričali. Ali pre toga, sada ja ne znam da li je to istina, ali da ispričam kao neku simpatičnu svačicu, anegdotu. Ja kako me je Bog dao, evo kao i ovaj mitropolit Nikolau, pa i ovaj drugi Amvrosije, uzmem i za vreme ručka nešto odvalim, nešto onako simpatično u mom stilu i Anastasija kaže, ćuti, u našoj kući se ne psuje, ne pričaju se ružne reči, ne postoji to uopšte. Ja rekao, dobro, izvinjavam se, da ne znam kako da izvučem situaciju. Ali dobro, završi se to tu. Onda takođe sam imao neke emisije na TV Smederevu, koje su bile zabranjene. Hvala Bogu, posle 4. emisije došao stop, prohibicija. Kao, ne, to su previše neke naprednjačke ideje, ne može to da se radi na našoj televiziji. Tako mi reče Vladika. Kažem, okej, vi kažete tako. I što kažu, veži konja gde ti gazda kaže. Ne mogu ja sada da radim nešto što protiv onoga što mi kaže Vladika.
I ne znam da li je to mali Bogdan gledao, jer to su bile underground emisije, koje su bile krajnje provokativne, bile su kolažnog tipa, bilo je tu svega i svačega. Sad ćemo vidjeti, nešto sam malo spašavao od toga, koliko se spasilo, nemam pojma. Ali uglavnom Neša se tada, Jana, svi su se oduševljavali, ali su se i sablažnjavali, jer kaže, nije moguće da je ovo rekao. Eto. I uglavnom, tu smo proveli ja i Bogdan neko veče, jednu noć, i da li se nešto posle u tom detetu rodilo, gde sam ja imao učešća, ja to ne znam, ali sudeći po drugim ovim nekim ukazateljima, jako je moguće da sam imao udela u obrazovanju ovoga, formiranju mladog dječarca, koga smatram da je jako kvalitetan autor, sjajan lik, itd., bez obzira sada na ovo, da kažemo, izražavanje, ali takva pozitivna energija je, mislim, potpuno korisna za nas, dragocena, jer je skoro i nemamo u Srbiji. Na stranu sve što može da se prigovori, na stranu sve što može da se prigovori za ove njegove klipove, ali je korisnije to mladima, da vide jednu nadu, da neko poštenim radom može nešto da uradi, da neko treba da se trudi, da vodi zdrav život, da ne puši, da se ne drogira, da bude karitativan, da deli i to što ima sa drugima. Ne možemo mi sada da kažemo, dečko je kupio Porsche, pa sad to ne treba da se kupi i tako dalje. Ali ako je taj dečko, za razliku od mnogih drugih koji imaju milione, davao i kapom i šakom drugima, onda to treba da se poštuje, a najviše je dao i pokazao svojim trudom i svojom borbom, i tu ga ja potpuno podržavam, i on je tu, recimo, u tom nekom video svetu, kao naš Novak Đoković. Sada sve te Srbi mogu sve da vam oproste, samo ne mogu da vam oproste uspeh. To je naš veliki problem i naše veliko prokletstvo. Mi imamo problem sa time, da komšiji nema veze šta će da se desi kod mene, ali je bitno da komšiji crkne krava.